posećujemo stalno sajmove, tako da nije prvi put. Koliko radnika ovoga puta? Ovog puta tražimo 10 radnika, odnosno 12, 10 šivača i 2 za peglanje. Je li bilo uspešno kada je potraga radnika u pitanju do sada na sajmovima? Veoma, veoma teško. Teško? Da. Zbog čega? Pa ne znam, ne odlučuju se ljudi da idu u konfekciju, to je dalje. A s obzirom da imamo mnogo šivača, nekako bude nelogično, je li tako? Pa jeste, nelogično, ali ima dosta firmi koje traže, tako da nema veliko interesovanja. Ja vam želim puno uspeha. Hvala lepo. Hvala i vam.